Dakle, što danas radimo? Danas trobimo orehe i vlješnjake za ptičice. A Veki, što ćeš ti raditi? Ja ću drobiti kukuruzne pahuljice isto za ptice. Dobro. Možete si jednu šaku staviti ispred sebe pa počnite drobiti. Anči, ti ćeš malo više snage trebati upotrebiti da to stiš. Nemoj previše. Bolje da ti je malo staviš da vidim kako mi ide. Valjaj, Ana, valjaj, valjaj. Stisnuti, Anče, moraš više. To, tak, Anče, tak. Dobro, Veke, možeš si staviti još. To ne treba biti jako sitno. Anče, ti moraš još malo zdrobiti. Dobro. Mi ćemo sad nastaviti s poslom, jel' tako? Da! Evo, znači, naših novih poslastica za naše ptičice. Nažalost, nas je jako puno bolesno, pa nas je danas u školi jako malo, ali naše ptičice jedva čekaju da dobe orahe, izdrobljene lješnjake i kukuruzne pahuljice. Pa, pa, ljudi! Bo!